Izvinite, molim vas za ovu malu neprijatnost. Nemoj. Nemoj, molim te. Moraš da naučiš da se suzdržavaš. Pa znam, mama, ja se trudim, ali... Ma nema ali. Nema ali. Aj da ti treba ljudske krvi, nego svaki dan, kad god mogu, ja donesem iz bolnice. I treba da budeš presrećan. Pa znaš ti kakav je luksuz da uopšte piješ ljudsku krv? E, nemoj opet da počinješ sa tom pričom, ne radi se o tome, uopšte nije o tome stvar. Ma nego u čemu je stvar? Aj ti mi kaži u čemu je stvar. Pa bila sam i ja mlada, pa imala sam i ja 213. I da ti kažem, ja znam koliko je teško suzdržati se. Pa nije tačno, u vaše vreme uopšte niste morali da se suzdržavate. Slušaj, mali, nemoj ti da porediš moje i tvoje vreme. Znaš, u moje vreme su nam ocecali glave. U moje vreme su nam nabijali kolac u srce. Jeli bre? Jer slušaš ti šta ja tebi pričam? Ma neću uopšte više da te slušam. Govoriš mi to već 300 godina. Ti mene uopšte ne razumeš. Uopšte. Sad si kažnjen! Nema više izlazaka! Anđo! Šta je bilo sad, Danilo? I ova žrtva ima ugriz na vratu. Ako nešto ne može da napravi čovek, očigledno delo vampira. To je glupost, Danilo. Imamo profil klasičnog sociopata sa aspektima Edipovog kompleksa. Ubica je namjerno izabrao takav potpis za naivne budale kao što si ti. 5 devojaka za 3 nedelje. Sve su ubijene noću. Po kom principu monstru operiš? Trebalo bi da ništa nije polovio, da? Vi ste divan. Lako je biti divan s takvim pacijentom kao što ste vi. Aj. Reci, duš, šta je bilo sad? Ja, mama, nemojte se ljutiš, molim te, ja sam večera u gradu. Dakle, žrtva je napustila klub oko 12.30, a po pozivu ove devojke možemo da zaključimo da se našla u haustoru negde oko 1 po ponoći. I prema razmaku između očnjaka možemo da zaključimo da se radi o vampiru koji nije stariji od 20 godina. Dakle, sve žrtve su ubijene u blizini noćnih klubova ili u njima. Što znači? Morat ćemo da počnemo da izlazimo, Dilane. Thank you.
E, majke ti, kako uspevaš da budeš tako strpljiva svaku jebenu noć? Mene ova noćna smena ubija. Ja najbolje noću funkcionišem. Reci, duša, šta je bilo sad? E, imam problem. A opet, jel možda dođeš, molim te? Zauzeto? Ja sam. Nisi ti normalan, znaš. Ovo je sedma devojka. Stvarno ćeš nas uvaliti u nevolje. Znam, mama, ali ja se trudim. Ćuti se. Jače od mene. Kući. Izvini, duša, molim te. Jao, šta on meni radi, šta on meni radi? Izvini, duša, molim te, u njegovoj moj ime, ovo se nikad više neće. Što je moj. Lep je kao lutka. Mlad. A ti polu gola izašla. I vrckala si, da znaš. Vrckala si sigurno, nije on dete ništa kriv. On samo ima veliki apetit. Ajmo još jednu. A ja tek nisam kriva. Ja sam samohrana majka. Ja sam došla samo da pomognem devojci, pošto zbog toga što je njoj upozorila. A ja sam pre svega medicinski radnik koji radi u bolnici. Dajte mi torbu. Molim? Dajte mi vašu torbu. Situaciju 4-5-6. Šta je bilo? Vampir. Molim? Sad sam vidio vampira, sad ste se njima išli. Danilo! Kad je vidio beli luk, sad se izbezumio. Je ovako velike oček imao. Polazi sa mnom, smesta. Ne ideš na posao večeras, ne? Uzela sam slobodnu noć. Malo da provedemo vreme zajedno.
Ano, ja sam gladan. Evo, imaš teleću krv. Ja mogu teleću krv da ću, odvrtne. Smrdi na kravu. Pa šta sad, rekla sam ti da nisam imala puno krvarenja na poslu. Mogli si da uzmeš jednu bocu sa transfuzijom. E pa sad, pa ne pada meni krv sa neba. Mama. Mama. A jako sam gladan. Aj, nabavit ću, majko. Hoće. Izvinite što vas uznemiravam. Treba mi samo malo vaše krvi. Ne brinite. Ja ne uzimam puno. Samo koliko mi treba. Vidite što meni radi? Jel vidite vi to? Deca. U pubertetu. Što je bio slatka beba kad je bio mala? Pa kad mi se nasmao njim zubićima, lep kao moružić. Mama. Stigla majka Sabe negativnom. Vuče! Život je sranje. Jeli vampirologu? A da li poljubac vampira ima neke moći, a? Vidi, Anđo.
Jer te vampir poljubi. On posle toga ima moć da kontroliše tvoje misli. Ne možeš da pomiriš svoje noge. Čuješ samo svoje srce kako lupa. I vidiš ga kako ti je sve bliži i bliži. Onda te ugrize za vrat. Što je najgore, tebi se dopadne. Onda sebe ugrize za ruku ovako. Pusti da njegova krv iscuri tebi u usta. Tada postaješ ista kao i on. Danilo? Šta si saznao, to je osumnjičeno, ja? Šta je ovo? Došli su mi ortaci na pivo. U jednom trenutku su počeli da se žale kako bi voljeli da su mrtvi. Ja sam im onda... Uslišio sam im želju. Da li si ti normalno? Pa nisi mi ništa ostavila u frižideru. Ja ti nisi. Pa ti mi nisi. Ja ti nisi. Pa ti nisi mi ništa. Selimo se. Molim? U drugi grad. Opet? Večeras. Ja neću da idem. Ja sam se tamo ovde zgotivio s nekim ljudima. Misliš sa ovima što si ih iscedio? Znaš šta? Pa ne možeš to da mi urediš. Ne možeš! Ali, mama, ja sam tamo našao devojku koja mi se dopada. E, zbog toga ćeš i da ideš. Ne, ali mama, ti ne razumeš. Sve druge devojke, one su tako nekako napadne. A devojka ima nešto misteriozno. I... Ona je jedina devojka koju... nisam ubio. Ja unutra, ti ostaješ ovde u slučaju da neko beži. U redu? Anđu! Anđu, uzmi, molim te, treba će ti. Razumeš? Ako ti je baš stalo do nje, onda ostavi na miru dok ne naučiš da se kontrolišeš. I da vidi ko je i otkače. Šta ti meni radiš? Thank you.
ti zovi. Neću. Ajde, zovi. Neću. Tebi neće ništa da kažem. Neću. Mama.